Ovo je Silver Peak u Nevadi, jedini veliki rudnik litijuma u Sjedinjenim državama koji je u funkciji. Vlasnik je Albemarle, specijalizovana hemijska kompanija i globalni proizvođač litijuma. Litijum se tu ekstrakuje iz slane podzemne vode. Ta voda se upumpava u mrežu od 22 jezera koja se prostiru na 21 kvadratnoj milji. Vruće sunce Nevade isparava vodu 18 do 24 meseca i ostaje litijum. Belo zlato, kako ga zovu. U ovom trenutku radimo na tome da udvostručimo proizvodnju. Želimo da godišnje proizvodimo više od 8000 metričkih tona. 8000 metričkih tona godišnje. To zvuči mnogo, ali nije. Dobrodošli u Teker Pass, na oko 50 milja od severne granice Nevade sa Oregonom. Tu bi trebalo da nikne ogroman otvoreni rudnik litijuma i postrojenje za preradu. Prostiraće se na 7300 hektara. Veruje se da se u Teker Passu nalazi najveće nalazište litijuma u Sjedinjenim državama i jedno od najvećih na svetu. Ne samo da nam je taj projekat potreban zbog nacionalne bezbednosti, potreban nam je i zbog životne sredine. Posvećeni smo dakle tome da to uradimo kako treba. Posvećeni smo radu sa svim stranama. Litijum Amerika, kompanija koja želi da iskopava u Teker Passu, u projekat je uložila milione. Ima podršku Federalnog biroa za upravljanje zemljištem i poseduje sve potrebne dozvole za početak rudarenja litijuma. Napredujemo sa pripremama za izgradnju, pripremamo se za angažovanje radne snage. Za izgradnju će biti potrebno oko 1000 ljudi. To je veliki, veliki projekat. Teker Pass ili na jeziku starosedelaca Pihimaha. To ne samo da je njihova domovina, to je i sveto tlo za starosedelačke nacije, Vašoe, Pajute i Šošone. To je problem za firmu Litijum Amerika i Federalni biro za upravljanje zemljištem. Jedno od plemena koje se protivi izgradnji rudnika je indijanska kolonija Renos Parks. Mishon Eben je na čelu kulturno-istraživačkog programa tog plemena. Vodi nas kroz izložbu na kojoj je predstavljena njihova istorija. To mesto će biti uništeno zbog električnih vozila. Njeno i još jedno pleme potpisnici su tužbe protiv federalnog biroa. Cilj je da se potpuno zaustavi projekat u Teker Passu. Neka ljudi znaju da rudarstvo ne donosi samo poslove, već donosi i uništenje domovina ljudi, uništiće način života starosedelačkih naroda. Rudnik litijuma na Teker Passu imaće direktan uticaj na pleme Fort McDermitt, Šošoni i Pajute, koji je udaljeno samo 55 milja. Pleme je upravo potpisalo takozvani sporazum o beneficijama sa firmom Litijum Amerika. Kompanija će izgraditi nekoliko zgrada u zajednici i uložiti u programe obrazovanja i obuke za posao. Za uzvrat, članovi plemena se neće odupirati projektu, uprkos tome što im to donosi velike probleme. Starosedeoci su oduvek smatrani upravnicima majke zemlje. Ovo smo pozajmili, pozajmljujemo ga za vreme dok smo ovde. Postoji duhovna veza sa zemljom. Možda posledice nećemo videti danas ili sutra, ali za 5-10 godina. Ne želim da odbacim svoje pretke, njihova verovanja i tradiciju, ali ne želim ni da ignorišem mlađu generaciju koja kaže u redu, želimo da poboljšamo svoj život, želimo da budemo u mogućnosti da iskoristimo neke od pogodnosti koje se nude. Ima i onih koji nisu pripadnici autohtonih naroda, a zabrinuti su zbog rudarenja litijuma u Teker Passu. Rancher Ed Bartel takođe je potpisao tužbu. Veoma smo zabrinuti zbog vode. Ovde ima veoma mnogo vegetacije, autohtone vegetacije, koja raste visoko do grudi. Ako nivo vode opadne, ovo će se pretvoriti u neplodnu pustinju. Litijum Amerika tvrdi međutim da će njenom rudniku biti potrebno manje vode od one koje se trenutno koristi za poljoprivredu. Kompanija takođe navodi da je poboljšala proces ekstrakcije litijuma, da koristi najsavremeniju tehnologiju i garantuje da će uticaj na životnu sredinu biti minimalan.
ali Max Wilbert, član radikalne ekološke grupe Deep Green Resistance, smatra da je ideja rudarenja na tom mestu suštinski pogrešna. Kompanija tvrdi da će to rešiti globalno zagrevanje. Dići planinu u vazduh nije ekološki, nije ni uništavanje svetog mesta. Ništa nije tako. Pihi Maha, mesto gde se sukobljavaju različiti interesi i pogledi na svet. Uskoro se očekuje presuda po tužbi protiv rudarskog projekta.